jesam na hate listi. Ne, nego mnogo glup potez, majke mi. Mnogo Zašto? retardiran potez, pa zašto nemaš mozga? Prvo, bio sam u izolaciji i stavljali smo saksije. Pod broj 1 opet ću stavljam saksije. Pod broj 2 opet ću da slušam Mentola, opet ću svađam sa njima na nominaciji. Isto ću slušati od Matore, Uroša, Miljane i ovog ostalog. Nema nikakve pointe da idem s Vanjom i baš ono, treba da staviš, ne znam, Ivana i Saru, nebitno, ali glup potez, majke mi. Mića i Zorica Marković u način. Ne, baš glup potez, majke mi, iskreno ti kažem. Ja njih stavljam kad god da budem vođa. Majke mi. Da. Evo vidjet ćeš. Mene zanima nešto drugo. Ma da, pa može i Vanja da ode istu izolaciju. Može. Pa to ti kažem. Hajde, mora da ide.